Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj integral smenom promenljive. Kako mi gledamo kad dobijemo ovako neki integral, koju smenu da uzmemo? Ajmo da posmatramo ovde situaciju. Ovde imam treći koren iz 2 minus x na kvadrat. E sad, kad imate treći koren, to i nije toliko opasno integral, ali problem je što imate unutar korena ovako neki izraz 2 minus x na kvadrat. Mi želimo to da uprostimo, da nam to postane neko novo slovo, recimo slovo t. Tako da uvodimo smenu da uprostimo to nešto što se nalazi unutar ovog trećeg korena. Stavit ćemo da je 2 minus x na kvadrat jednako t i onda kad diferenciramo izvod od dvojke je 0, izvod od minus x na kvadrat je minus 2x dx, i to je jednako dt. E sad, ovde će se pominjati u zadatku imamo ovo x i imamo ovo dx. Aj, možemo odavde da izrazimo čemu će biti jednako x dx. Znači, mogu celu jednačinu da podelim sa minus 2 i imaću da je x dx jednako minus 1 polovina dt. I sad možemo da primenimo smenu. Dakle, ovu trojku možemo i da izbacimo ovako ispred integrala. Ona ne utiče na rezultat. Umesto ovog trećeg korena iz 2 minus x na kvadrat pišemo slovo t, znači umesto 2 minus x na kvadrat pišemo slovo t, a umesto x dx pisat ćemo puta minus 1 polovina dt. To je sada dalje jednako, čak i tu jednu polovinu mogu da izvučem ispred integrala, znači to će biti 3 puta minus 1 polovina integral od ovaj treći koren iz t mogu da napišem kao t na jednu trećinu dt. To je sada dalje jednako. 3 puta minus 1 polovina, to će biti minus 3 polovine. Integral od t na jednu trećinu. To radimo po formuli. Integral od x na alfa dx, to je jednako x na stepen alfa plus 1 kroz alfa plus 1 i plus neka konstanta c. Dakle, ovde primenjujući ovu formulu, nama je alfa jednako jedna trećina i ubacujemo u ovu formulu i šta dobijamo? Dobijamo da će to biti t na jednu trećinu plus 1 kroz jedna trećina plus 1 i plus neka konstanta c, odnosno to će biti minus 3 polovine puta jedna trećina jedno celo, kad proširimo sa 3 dobit ćemo da je to 3 trećine, znači imat ćemo t na jednu trećinu plus 3 trećine. To isto uradimo i dole, jedna trećina plus tri trećine i plus konstanta c. To je dalje jednako, minus tri polovine, t na jednu trećinu plus tri trećine, to je četiri trećine i ovde dole ćemo imati kroz četiri trećine plus konstanta c, to je dalje jednako minus tri polovine. Ovo što je dole, podignemo ga gore i obrnuće se, dakle pisat ćemo ga recipročno, to će biti tri četvrtine i puta t na 4 trećine plus c. I sad možemo da vratimo smenu da umesto ovog slova t pišemo 2 minus x na kvadrat. Ova dva razlomka ćemo da pomnožimo. 3 puta 3 bit će 9 i 2 puta 4 bit će 8, a ovde ćemo imati 2 minus x na kvadrat pa na 4 trećine i plus konstanta c. Ili neko to voli da napiše kao minus 9 osmine, treći koren iz 2 minus x na kvadrat, pa sve to na četvrti i plus neka konstanta c. To je to što se tiče ove lekcije, nadamo se da zadatak nije bio težak, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!